chciałem. Ja nażałem niż tu si da kradeš kuću. Ne. Ne. Malo tvoja kuća. Gdje je tvoja kuća, Marko? Nemam kuću. To je Tokio. Ovo se zove Tokio. Ovo je grad Japana. Glavni grad Japana. Grad se zove Tokio. To je glavni grad Japana. Tokio. Da, ti živiš Tokio. Ne živim, ja u Njorku živim. Ali sam došao u Tokio. Možeš svoje drugarice u Tokiju posjeti? Ne. Aha, juj. Najveći grad. Ima more. Dobro. I sakit ću se ovdje. Šta? Ne, one, evo idem u muške što sam radio. Evo pješki. Hvala. Čao.